Opšta, vidimo. Opšta. Draga plava ptico, zovem se Marta Mićunović. Imam 8 godina i živim u Podgorici. Počela sam da idem na folklor, pa sam htela da vas pitam kako je nastao folklor. Izraz folklor nastao je od reči folk, što znači narod, i lore, što znači znanje. Dakle, da se razumemo, folklor označava celokupnu kulturu i običaje jednog naroda koji se prenose s kolena na koleno. Gospodine Đ, šta vam je to? Jao, pa vi ste se već spremili za let, za put oko sveta. Kad smo već kod toga, međutim, jedan bambus u toku jednog dana može da narasti do 100 centimetara. Gospodine Đ, ajte, molim vas, pomozite mi malo. Jeste, vas dvoje selite negde? Putujemo, Borka. Došao je red malo i na nas. Aha, divno. A gde ćete? Putovat ćemo svuda sa našom folklornom trupom. Šta je to, Okice? Eto, samo molim vas. Maramica je za kolovođu, a vi ste, recimo, kec. On, kec! On je čista desetka. Jao, gospođa Ž, nije Osman mislio da gospodin Ž nije desetka, nego je hteo da kaže da to je njegova pozicija u kolu. Tako, kec. Doćete, gospođa Ž. Tako. Tako. Vidi. Tako, malo se pomerite ovde. E, tako. Dakle, ja sam na čelu, ja sam kolovođa Marama, a gospodin Đ je kec. A sada, nošnja. Da vidimo. Jo, pa ja ću ovo zlatno. Odličan izbor, draga Borčice. Vranje. Inače, Srbi su živjeli i žive u različitim delovima Srbije. Pa je tako svaki deo Srbije imao različitu nošnju. Ali čini mi se da mi nešto fali. Gospodine Đ, čini mi se da je ovaj prsluk moj. Draga Borčice, jelek, a ne prsluk i ti dukati. Da. Ja ću ovo belo. Vi ćete, gospođo Ž, biti sremica. Samo uzmite vašu kecelju sa zlatovezom. Da, da. O, e, tako. A, je li on sad sremac? A, on je priča za sebe, gospođo Ž. Ali, ako mu dodamo šubaru, ovako, i gunj, evo, izvolite, gospodine Đ. Biće pravi vlah iz istočne Srbije. Tako. Sad smo spremni za... kolo! Kulečicu! Ali kako ću ja u kolo praznog stomaka? A kako ću ja u kolo kad mi on pocepao jelek? Ja sam savršen. Kuvaričice! Razmišljam nešto. Da napravim strašnu užinu od koje će se uplašiti i bakterije i virusi. A oni se plaše zdrave užine, posebno C vitamina. Napraviću zato lava od pomoranđe, takozvanu pomolavđu. Treba nam naranđa, treba nam malo orašastih plodova da nam drže sitost i malo mašte. Uzimamo krug i sečenu naranđu i stavljamo je kao glavu našeg lava. Oči ćemo staviti od zrna suvog grožđa i njušku takođe, a zatim ćemo strašne brke praviti od delova listića badema.
I šta čini lava strašnim? Griva. Ređamo lešnike i bademe. Glava je gotova. Telo ćemo napraviti od koluta pomoranče. Iseći ćemo ga malo izduženije. Evo ga. Rep neće biti jestiv, ali će biti simpatičan. Napravit ću ga od kore naranče. Da sam ja virus, pobegla bih odmah. A vama, kuvarići, prijatno! Ajde, ispravi se lepo. Idemo osmeh, idemo na desnu stranu, idemo. 1, 2, 3, gore noga, 3, 4. 1, 2, 3, gore noga, 3. Pa ne vredi, ja ne mogu stvarno, ovo imam 2 leve noge. Leva, leva, leva. Borka, pa pusti ga, mislim, imaš normalno noge kao i svi mi, jednu levu, jednu desnu, mislim. Pobogu Osmane, pa nema ona bukvalno 2 leve noge. Izraz imati 2 leve noge odnosi se na nekog ko je nevešt za neku fizičku aktivnost u kojoj su potrebne noge kao što je ples ili sport ili hodanje. Evo, onda ćemo ovako, što se tiče fudbala, na primer, ja eto tu imam 2 leve noge. I to smo razrešili. Okej, da bi ti nas naučio neko lakše kolo. Naprimjer, neko koje se igra ono po svadbama. Kako da ne? Užičko! Treba se udati jednog dana, treba stisnuti mladoženju za ruku, treba povesti kolo da svi vide. Znoj, znoj, znoj. Dobro, gospodine Đ, kad se igra užičko kolo, normalno je da se ruke malo oznoje. Šta sad? Ja stvarno ne mogu da verujem da si ih ti zadržao kad su hteli da odu. Pa šta je trebalo da ih pustim da nas obrukaju tamo negde svojim neznanjem? Dobro, okej. Okay. Dobro, hoćemo da igramo ili ćemo samo da se žalimo? Da igramo? Igramo kako da ne. Evo, ovako, pazi. Ja ću da vam pokažem korake, odnosno korak. Ne morate da se držite za ruke, nego samo gledajte i učite. Može? Može. Evo ovako. Idemo. Znači, osmeh, lepo se ispravite i krenete. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1,
dva, jedan, dva, tri, jedan, dva, tri, jedan, dva, tri, jedan, dva, jedan, dva, tri, jedan, dva, tri, nazad, dva, jedan, dva, tri, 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 sve polako, nevažno je vreme, al velika vlaga, teško im je breme. Španski jezik pričaju, a merenge plešu, komarci ujedaju, pa se često češu. O kokosu rumu i kafi je znana, lepa i po noći, ko u pola dana, i od mnogih ljudi bila bi birana. Da posete bar Playa Dominicana. Lepa i po noći, ko u pola dana, Dominicana. Dominicana.
se nečeg plaše, nakitom se kite, dirki s plavim kamenom, larimarom štite. U rumu i medu neki koren skriju i mama Juanu oni kao lek popiju. Palmčar, ptica, na drvetu lepo peva, na kamenu nosorog iguana zeva. Solenodon otrov u zubima krije, taj čudni živuljak nigde drugde nije. Po kokosu rumu i kafi je znana, lepa i po noći ko u pola dana. I od mnogih ljudi bila bi birana da posete bar Playa Dominicana. Lepa i po noći ko u pola dana. Sam se lepo zagrao na Dominikani. Gospodine Dž, zar se vi niste pridružili folklornoj trupi? Gospodine Dž! Gospodine Dž! A, tu ste! Ajte da se malo okrepimo, da odmorimo. Da odmorite? Pa, mi smo sad došli s puta. Borka, vi ste putovali, ali gospodin Dž i ja smo vežbali užičko kolo. Evo, stopala me ubijaju. Da nije nepristojno, sad bih se izula. Da vas pitam, šta povezuje opanak i struju? Opanak i struju? Opanak se pravi od kože, a i koža nam se onako ježi, kao da nas je udarila struja. Zanimljivo, međutim, C. Borka, opanci se danas prave od gume da bi se lakše oprali, a gumom se oblažu i kablovi za struju. Jahoj, C. Za malo, gospođo Ž, ali ipak ne. Struja i opanci, da vidimo. Znam, Nikola Tesla. Pa bravo, Okica, on je sigurno nosio opanke. A da nije bilo Tesle, danas ne bi bilo električnih automobila, tramvaja, niti bilo čega što se pokreće na struju. Pec. Toplo. U opancima se igra kolo. A strujno kolo je ono koje obezbeđuje stalno proticanje struje. Osedeo sam. Šta pričate, gospodine Dž? Pa nemate ni jednu sedu dlaku u svojoj kosi u odnosu na moju kosu. Gospodin Dž je hteo da kaže da smo toliko dugo tražili odgovor na njegovu pitalicu da je on umeđu vremenu ostario, odnosno osedeo. O, ja ću! Stigla nam je poruka koja kaže: ja se zovem Marko i imam 6 godina. Moja sestra najviše voli kad idete u lov na znanje. Želim da pričate o krokodilima. Jo, ja se krokodila toliko plašim, ne volim ni da ih vidim. Dobro, čekajte, ima još jedna. Draga plava ptico, najviše volim Osmanove trikove i pitalice. Takođe volim i lov na znanje i kuvaričicu. Ja sam Vuk Stojanović iz Niša i idem u školu do Dositej Obradović. Hteo bih da mi kapetanica i gusar ispričaju nešto o nilskim krokodilima. Onda je sve jasno. Idemo u lov na znanje! Gusarski brod plovi, na okeanu znanje lovi. Tu je kapetanica Borki i gusari Oki i Boki. Kad reše pojam sa mape znanja, otkriće se njihova dalja putanja. Krokodil. Krokodili svoje žrtve napadaju kamenom. Ne, krokodili zgrabe plen svojim oštrim zubima, a onda ga udvuku u vodu da bi ga prvo udavili. Iako im zubi često ispadaju, brzo im izrastu novi. Tokom života izraste im do 3000 novih zuba.
Inače, krokodili imaju najjači ugriz od svih životinja na svetu. Čak 10 puta jači od ugriza bele velike ajkule. Kada krokodila udariš kamenom, on lije krokodilske suze. Ne. Iako postoji čuveni izraz krokodilske suze, krokodili zapravo ne plaču. Oni samo dok jedu gutaju previše vazduha i to pritiska njihovu suznu žlezdu zbog koje im poteku suze. Nekada se nije znalo za ovo, pa su ljudi mislili da to krokodili plaču jer se kaju što su ubili svoj plen. Krokodili jedu kamenje! Tako je, gusari. U stomak krokodila može da stane čak 25 kg mesa. Ali da bi to lakše svarili, oni moraju da to podele u manje komade, zbog čega jedu kamenčiće. Inače, krokodili imaju najjaču želudačnu kiselinu na svetu, zbog čega mogu da svare i kosti, i kopita, i rogove svog plena. A bez hrane mogu da izdrže čak do godinu dana. Da vidimo dalje. Kad je mnogo vruće, krokodili se mnogo znoje. Ne. Krokodili se uopšte ne znoje. Oni kad je vruće otvaraju širom svoju čeljust kako bi se rashladili i ulaze u vodu. Tako da kada vidite krokodile sa razljapljenim čeljustima, to ne znači da su agresivni, već samo da im je vruće. Šta više, oni nekad i spavaju tako. Od temperature zavisi koliko će krokodil biti gladan. Ne baš, ali od temperature recimo zavisi pol bebe krokodila koja će nastati iz jajeta. Ako ima manje od 32 stepena, beba će biti ženka, a ako ima više, bit će mužjak. Krokodili rade na solarnu energiju! Pa tako je, gusari. Krokodili žive na našoj planeti više od 200 miliona godina. I kao i svi gmizavci, kontrolišu svoju telesnu temperaturu uz pomoć okoline. Tako krokodili, da bi održali temperaturu tijela od skoro 30 stepeni, upijaju energiju sunca. Da vidimo dalje! Najmanji krokodil na svetu je mali koliko i ova Rubikova kocka. Ne baš. Najmanja vrsta krokodila, takozvani krokodil patuljak, dugačak je 190 cm, što je recimo kao neki visok momak, dok je najveći krokodil dugačak čak do 7 metara. Inače, krokodili rastu tokom cijelog života. Ovo je kocka. Ona ima veze sa matematikom, tako da i krokodili imaju veze sa matematikom. Nemaju veze sa matematikom, ali imaju sa raznim kulturama i verovanjima. U starom Egiptu smatrali su ih svetim životinjama, a čak i danas to misle neka plemena Nove Gvineje. Inače, zanimljivo je da jedan deo plemena australijskih aboridžina smatra sebe gospodarem lova na krokodile, dok drugi deo plemena veruje da je to svetogrđe. Krokodili su veoma složeni! Pa tako je, gusari! Telo krokodila je jedno od najsloženijih među životinjama. Oni, recimo, mogu da menjaju svoj krvotok uz pomoć dodatne aorte, a srce i krv krokodilu omogućavaju da ostane skriven ispod vode, dok njegova koža detektuje ono što se dešava iznad nje. Osim toga, krokodili mogu da osete kada neka životinja pije vodu na čak 20 metara udaljenosti od njih. Voda oko krokodila tada izgleda mirno, ali oni zbog svojih nervnih završetaka na prstima mogu da osete vibracije. Tri put led za našu posadu! Led! A sada... Pred njima tu je izazov nov. Na znanje, gusari, u novi lov. Okice! Okice! Izgleda da su stvarno zaspali. Mislim da su se konačno umorili.
Odlično. To znači da možemo na miru da stvaramo. Da stvaramo? Da. Tkanje ćilima je još jedna od tradicija srpskog naroda koja se prenosi sa kolena na koleno. Tako da ćemo mi danas da pravimo... Ali kako ćemo da tkamo kad nemamo razboj? Pa dobro, nemamo razboj, ali zato sam ja napravio ovaj ram, vidite, gde sam ukucao eksere na razdaljini od, recimo, pola centimetra. To će za vas, dragi drugarići, da uradi neko stariji, recimo tata ili možda deda. Ok? Ja sam rešio da pravim danas podmetače za čaše. Izabrao sam boje, crvenu, plavu i belu. Za početak napravite osnovu. A šta nam je osnova? Osnova su nam ove bele niti vunice. Vidite? Moja širina je, recimo, 2, 4, 10 vunica. Otprilike tolika mi je i širina podmetača za čašu. To je to. Vi možete za ove šare koje ćete šarati, umjesto pamučnih traka, ako ih nemate, možete koristiti i vunicu takođe. I sad postupak je sledeći. Uzmete ovako i naizmenično. Jedna gore, jedna dole. Pa opet jedna gore. Ne znam koliko se vidi. Pa onda jedna dole. I tako. Vidiš, vidite, jednostavno je. Znači, gore, pa dole, odnosno iza. Ispred, pa iza. Ispred, pa iza. I kad dođete lepo do kraja, uzmete češalj. Češalj, šta smije? Češalj, draga Borkice. Pazi sad, pazite, druga reći. Uzmete češalj i lagano pritisnete. To je to. Sabijete gornji deo ka donjem i onda opet ceo krug ponovo. Wow, Okice, ti si jedan ozbiljan tkač ćilima. Tako. Na krajevima zavežete. Uzmete makaze i samo štricnete. Ops. I drugu stranu. Malo popravite ove završetke. I evo ga. Ovo je, draga Borčice, za tebe. Wow, ovo je stvarno lep poklon, Okice. E, taman da staviš ispod svoje čaše sa limunadom. Gospođo Ž, gospodine Đ, zar niste otputovali sa vašom folklornom trupom? Kre bismo mi putovali bez vas, vi ste naša folklorna trupa. Pa da bome. Dobra. Onda da nazdravimo za nova znanja i novi let uvek u istom sastavu. Već od sledeće subote u 12.05. I ne zaboravite da nam pišete, mi obožavamo vaša pisma. Za plavu pticu, Takovska broj 10, 11.000 Beograd, ili na Facebook stranicu, ili na mail. Mi možemo samo da vam kažemo... Let, let, let!